Ušla je u crveno, a na kraju je došlo i do fizičkog obračuna. Ivan Marinković došao je ponovo kod Jelene Marinković u garderoberu kako bi je provocirao. U jednom trenutku je reagovalo i obezbeđenje, jer su njih dvoje skočili jedno na drugo, te su počastili se gnusnim uvredama. Jelena je prišla svom još uvek zakonitom suprugu, unela mu se u lice, a zatim udarila šamar. Džaba priča sa gledaocima, ti znaš da ćeš biti nesrećan kada izađeš napolje. Dolaziš namerno govno jedno ovde da me provociraš, rekla je Jelena. Obezbeđenje, sklonite je od mene, ja ne lažem nikog, samo hoću da prođem, rekao je Ivan. Govnar usmrdljivi, ne radimo ništa opušteno. Kad dolaziš namerno ovde da me provociraš, dobit ćeš šamarčinu, rekla je Jelena. Nećeš se ti izvući lako iz ovoga, rekao je Ivan.